letovanje u Srbiji, otuđenje, sneguljice, kolce u paraliji. Ta slika isto bila hit na društvenim mrežama. Pa ja svašta slikam, svaštarim, ono, baš dosta kad je slikarstvo u pitanju. Znači, šta god mi se učini zanimljivo, ja to naslikam. Uglavnom me inspirišu, šta znam, ne znam, tako te neke obične teme, mali čovek. Evo, recimo, konkretno ova slika, ovo je, znači, nema, sad dalje se priča, ovo iz vaše emisije Ciklotron, izvukao sam frame i naslikao sam pipač hleba, legendarni pipač hleba. A kako biraš motiv? Šta, evo, ovdje vidimo ovdje neka mesara ljuba. Svaka slika ima svoj naziv, uglavnom se ja igram tako sa, ono, ne znam, uvijek dajem neke blesave, ono, nazive, slika. Evo, recimo, konkretno ova slika se zove, čekaj, kako se zove, sad sam zaboravio. Da li to ljubav pravi od nas škembiće? Da. Volim da se zajebam sa naslovima. Ja volim te igre, reči. Evo, recimo, Deda Mraz u Srbiji. Pošto ja volim taj Alan Ford humor, odrastao sam na tome, tako da je meni to jako, jako interesantno. Evo, Birtija kod Ude Prangije. Jel to postoji ili ne? Ne postoji, to sam ja izmislio. Neke stvari su realne i postoje, evo. Pa slikam svaki dan. Svaki dan trudim se što više slikam, ono, to me i zabavlja i opušta, ne znam, ono, uglavnom svaki dan radim. A ove bakice? Pa ne znam, to mi se dopalo, ono, vidio sam to na netu fotografiju i malo sam nešto dodao svog fazona, ja to nešto dodam, nešto oduzmem, nikad se ne držim slepo fotografije. Mnogo toga me inspiriše, svašta nešto me inspiriše, uglavnom ne znam, naš čovjek, ono, naše društvo, svakodnevna dešavanja, to me najviše inspiriše. Svakodnevnica, u stvari to je najbolje, eto, svakodnevnica me najviše inspiriše. Evo, potpis mučenika, pošto mnogo ima tih propalih, ono, brakova, ono, tako da sam i tu temu, ono, naslikao. Evo, leto u paraliji, recimo, pošto svi, ono, vole to popularno letovalište. Mi smo potonuli kao društvo totalno, ovo je totalni sumrak kulture, nema, mislim, više pravih vrednosti, to je katastrofa, šta da kažem. Mislim, mene sve to inspiriše, ja imam mnogo materijala da slikam, ali katastrofa koliko smo kulturno potonuli. Čime to? Pa, mislim, kome se danas daje značaj nekim tamo ličnostima, sačuvaj Bože, ono, reality programi, to, ja stvarno ne znam, ono, kome se danas daje na značaju. Umjesto da cveta kultura, umjetnost, ono, sve neke promašene neke vrednosti, nešto, ne daj Bože, ono, se danas, ono, dolazi do izražaja i... Ispratio si ovo sa trotinetima, a? Pa da, to je kao baba na trotinetu ide po šećer, ono, ne znam, to mi je bila mi... Uopšte, malo me nerviraju ti što voze trotinete. Pijanac. Volim ja sam nekad išao u te tako birtije, ne znam, voleo sam taj kafanski život. Sad više ne, mislim, nisam više u tom fazonu, ono. Ali me to inspiriše i dalje. Pa počeo sam od 97. To je bilo jako davno. Tad sam već radio mrtve prirode, pejzaže, sve ono klasika, dok nisam uleteo u te neke vode. Ja sam inače završio, ja sam diplomirao na grafici. Ja sam završio likovnu akademiju u Novom Sadu na grafici, ali se posle više nikad nisam bavio grafikom. Prešao sam na slikarstvo. Mislim, to je slikarstvo, je moja prva ljubav i dan danas samo slikam, ništa, grafika. I radim, razne teme obrađujem u svojim slikama, razne teme. Mislim, nema ja to sada se vežem za jednu temu. Šta god mi je zanimljivo, ja to naslikam. Moje slike uglavnom su na Instagramu, znači Buis i Cart, tu mogu da me zaprate ko hoće. Uglavnom su na Instagramu, sve slike su mi na Instagramu. Povremeno napravim i neku samostalnu izložbicu i eto, to je to. A, kako ih plasira? Kako to beše, kako sam dao naziv toj slici, čekaj, da, gospode, izloguj me. Pa imam ja svoje kupce, dolaze meni ljudi iz Beograda, Novog Sada, iz celog regiona, znači, već imam svoje kupce, svoje mušterije, znaju ljudi već za mene, ono... Koliko okvirno se kreću cijeli? Pa evo, te slike su 100 evra, te lepenke, znači, to je akril na lepenci, 50 puta 35, 100 evra su te slike. Ja prodam 5 mjesečno, ja sam zadovoljan. Bakuta, solo drinker.
To već svi znamo šta je. Devojke novog doba, znači napućene, sačuvaj Bože. Unakazi se, mislim, ja ne znam stvarno ono, koja je to. To je što kažu sumrak kulture. Evo, socijalna distanca, to je ono kada je bila korona, znate svi ono šta je, da smo svi bili na, svi smo bili na distanci, nije bilo ogrljenja, ljubljenja, ovo ono. A šta si ono čitao kao mali i to, gde si se, mislim, šta si... Pa Alan Ford, pa evo vidi, pa snimi ovo, pa Alan Ford, to je taj humor neprevaziđen, to je. Uopšte volim jako taj sarkazam, znaš, to me privlači, te igre, reči, voleo sam, recimo, 90-ih sam slušao Voodoo Popaja, Ramba, Amadeusa i Dan Danas, mislim, volim taj fazon, to me sve inspiriše, sve to. Pa to je mala porodična svađa, post obavezan, to je sad malo, znate već to kako ono se, da se posti, da se ono kao, znaš, da u stvari, da mislim da ne pričam, kostolomka. Baštovanka. E, to je članica ronilačkog kluba Vučko. Trta, čami, otkud? Pa to su je valjda bivši momci stali. To je stigla penzica, znamo svi to. Kako ide? Pa da. To je neki redneck. Bio mi zanimljiv pa sam ga naslikao. E, to je tajna bregaste osovine. Tako se zove rad. Cvikanje žice. Kako je na nove generacije, s obzirom to da si drastu na Alan Fordu, na ono... Pa pravo ti kažem, ne gledam uopšte nove generacije, ne zanimaju me nove generacije. Jer kad vidim šta se plasira, ono, muka me uhvati, majke. Strašno, jadi čemer. Ima dosta džanija ovde, a? Mo ima i džanija i svakakvih čuda. Džanija, Versačija. Pivo pije. To je kao šabački vašar. A ovo je šabački? Pa da, motiv sa šabačkog vašara. Planiram jedan ciklus baš sa šabačkog vašara da uradim ono jednu seriju slika. Kako je na vašaru, jel ideš i to? Uvijek je dobro, da, super je to, vri od života, ono, dešanje. Pošto se ja bavim fotografijom, volim da fotografišem, uvijek nalazim ono, svakakve ono, likove. Posle to slikam i tako. Pa znaš šta, najviše me inspiriše kada je fotografija u pitanju, portret, lice, znači to mi je live fotografija, te to, recimo najviše volim fotografije sa vašara, te su mi najdraže. Tamo vri od života uvek, tamo je, ne znam, nekako uvek autentična atmosfera. Išao sam ja, ne znam, i na Zemunski buvljak i svuda sam išao. Par puta sam ono, imao i opasnih situacija, ono, u fazonu što mi fotka ženu, hoće se bije. I kako sad ja njemu da objasnim, sam samo hteo fotka, ono, ništa ono, bez ikakve zle namere. Ali eto, jednostavno, to je fotografija, mislim, ono, kad čovjek fotografiše, mora bude spremno sve. Bez nameštanja? Pa bez nameštanja, da, jednostavno. Da, ali uglavnom najviše volim tu live fotografiju, portrete, ne znam, ono, dešavanja na ulici. To me od uvek privlačilo. Volim, znači, ono, i u boji, i crno-belo, i sve. A koliko te margina inspiriše? Pa jako. Volim, znači, jednostavno, taj kafanski život, sve to mi je fenomenalno. To mi je, ne znam, to najviše volim i da slikam i da fotografišem. E sad, u Šapcu više nema toliko motiva, već sam sve fotografisao. Jednostavno, nema više šta da fotkam. Fotografija zahteva i putovanja, treba mnogo da se čovjek kreći, da putuje, da bi ono fotografisao, pravio nove fotke. Gamer. Igraš igrice? Ne, nikad nisam to voleo. Pa igram samo šah i bilijare, to je jedino što igram. Te one proste neke, ono, dvodimenzionalne igrice. E, čitač umlica. Imao sam na tu foru nekoliko slika, nešto sam i prodao. To je isto zanimljiva tema, da se obratim. Evo, doček nove godine. Pravljanje ajvara. Pošto je ajvar popularan u Srbiji.
to je peče baka gibu za ludaka. Ta slika je bila apsolutni hit. I baš imala mnogo i pregleda i lajkova i... Posebna priča. To je kao metro u Srbiji. Metro, kao da metropola, metro do pola. Po, banana država. To je isto kao, mislim... Evo ga, Deda Mraz propao. Dječko koji obećava. Deda Mrazu pronašli paketiće. Preljuba. To je sve iz ciklusa Preljuba. Smrć Valera. To je srpski gonič poštara. Lokalci. Pijana svinja za volanom, to je klasika. Evo ga, duvač. Trubač. Evo i državni fotografi. Državni fotografi. Evo ga, Toza Ciroza. To je ono kao likovna akademija, noćni akt. Kraljice noći. Sahrana Srbije. To je kultna slika. Ložačica penzionera. Evo, rakijada možda bude i u pranjanima. Nemam pojma. Ono, sendvići, oni stari rođendanci. Uvojčica Perović, naš legendarni glumac. Buđenje Pacova, Živojin Pavlović, nema. Gospodje iz Sutomora, tako sam nazvao rad. Ovo je prva i zadnja pomoć. Evo ga, psihopionir. Ovdje je Deja Vulin, tako se nazvao rad. I njega imaš? Da, Deja Vulin. Trening, kile, mišići, žile. After party, ne. Akvarelo. Ovo je brkata Dživdžan Baba, tako sam nazvao rad. A dobro mu stoji ova bradica. da, fino, fino. Evo, vrele letnje noći. Evo, krizni štab, guze svrab. Evo, borba svinjoksa. Evo, leto te uparali. Parajlija. Posao je dobra, paralaka. Čekaj, ovo je bila fotografija neke, je li tako? Jeste. Ovo su neki spavači. Evo, bilo jednom u kantini. Ovo isto legendarna slika. Evo, izlet pokojnika. Ima specifičan naziv ova slika. Aha, interesno upravljanje osjećanjima penzionera. Još jedna iz ciklusa stigla penzija. Prekida se seks zbog važnog obaveštenja. Evo ga, Kićanović, Kiki. Ovo je Pera Davitelj. Ovo je portret nekog, ono, ne znam, što bi rekli običnog radnika, ne znam, njega sam u Vršcu fotografisao kad sam bio u nekoj likovnoj koloni, dopala mi se faca i onda sam ga naslikao. Ovo je plastični hirurg, plastik fantastik, kontrola. Da, evo ga, stručnjak za nuklearno oružje. Tu si ih ukomponovao. Da. A to je ono protestno Rio Tinto na mostu kad je bila ona bitka, pa su... Evo, imao sam i treću, ali sam prodao, ostale su još ove dve. Služimo narodu. To je slika autobus koji vozi u propast. I tu je sve sublimirano, bukvalno. Znači, sva naša katastrofa je tu. A ovo su sam isto... Isto, da, šalteruše. Hemijska koja je obavezno vezana da neko ne pravi. To je sa buvljaka sve, pošto ja godinama idem na buvljak već 20 godina i ja samo dovlačim i... A koji buvljak? Šabački buvljak. Što bi rekli šabačka dronjara, tako to zovu. Ne znam da li zovu to i drugim gradima, uglavnom u Šabcu to zovu dronjara. Tako da sve to je sa dronjare šabačke. I kad je dronjara? Dronjara je petkom, nedeljom i utorkom s tim što je najbolji dan nedelja. Nedelja najbolji dan. I stvarno ima svega. Šta uzimaš tamo? Sve živo? Pa sve živo. Uzimam i te figure, skulpture, garderobu, ne znam. Ma nema pravila, uzimam sve. Sve što mi se dopadne, sve što mi se učini zanimljivo. Sve na zidu što vidimo, sve sa buvljaka. Sve, bukvalno sve. Bukvalno sve. To sam uzeo na buvljaku za 70 evra. To sam isto dugo baš ono tražio. Pa evo, recimo, mogu da preporučim knjigu Niko i ništa u Londonu i Parizu od Orwella. To je, recimo, meni fenomenalna knjiga. Ja obožavam tu knjigu. Bitno je raditi svaki dan, imati kontinuitet. To je mnogo bitno. Jednostavno, ono, ne znam. Ovo je moje radno mjesto. To je moje radno mjesto. Tu slikam, evo, to je garderoba za slikanje. Tu sjedim i to je, evo, čak nisam ni vodu promenio. Evo, prljava je.
Sve autentično, ništa nisam ono namestio, ono što kažu nalickao za snimanje, sve tako kako jeste. A ove dve slike, ne znam da li ste... E, pa to sam ja nešto kombinuo, recimo u Photoshopu, napravim kao neki kolaž u Photoshopu i onda to naslikam. To je neki moj fazon, eto, to može se kaži da je neki moj fazon. Nešto što je... To su neke moje kombinacije koje, znači, odradim u Photoshopu i onda to prenesem na platno. Treba svako da nađe neku svoju zanimaciju, otkud znam, nešto što ga čini srećnim, da jednostavno, to je najbitnije, ono, da radiš nešto što te čini srećnim, jednostavno da zaokupiš ono mozak lepim stvarima, pametnim stvarima, ne da se truješ koje kakvim glupostima, da slušaš lošu muziku, da gledaš loše filmove, da čitaš loše knjige, nego jednostavno da hraniš mozak lepim stvarima i to je najbitnije. To je to poruka. To je poruka. Mlade, imaš poruku za mlade? Za mlade? Pa da jednostavno budu uporni, da nikad ne odustaju, da idu ka svom cilju i da se mnogo ne obaziru na tuđe mišljenje. Kako se osjećaš šapunjano? Pa počasovano, pre svega. Kad smo ovo snimali? Pa prošlo je, ja mislim, 22 godine. A gospodin, ne znamo da... Nadamo se da je dalje aktivan. Ovdje ili tamo? U poznim godinama. Idemo u moj stari atelje. Tamo sam nekada bio. Sad je tamo bukvalno skladište za moje neke stvari sa dronjare. Čekaj, šta ćeš sa ovim svim stvarima? Pa ništa, jednostavno nešto ja prodam od toga. Jednostavno stavim na kupujem, prodam nešto, ostavim za sebe. Ali ima tu mnogo, mnogo zanimljivih stvari. Evo recimo vidi ovo. Pazi, ovo je krokodil pravi, gledaj ovo. U stvari prepariramo. Eto, ovo sam uzeo za samo 200 dinara. Pazi, vidi, pogledaj na šabačkom buljaku. Znači ti ne ideš namenski na buvljak kao nešto da tražiš, nego uglavnom na šta nađeš? Tako je. Ja svašta nešto volim. Znaš, ono, ja imao sam, ono, ne znam, ja kad krenem nešto sakupljam, ja onda postanem fanatik, ono, ne znam, onda samo kamarišem. Kao što vidiš ove nargile i tako to. Znači klasičan hoarder, a? Pa da, evo vidiš recimo ove nargile. Mislim, jedno vrijeme sam i konzumirao ja i dan danas, ali ono, ređe, ali nekad sam baš, ono, konzumirao. Evo sad je to, ove su za prodaju, ove su moje kolekcionarske, ove. To sve sa šabačkom? Sve sa buvljaka šabačkom, tako je. A ova je u busu, ne? Da, gradski prevoz, da. Ovi na televizoru? Pa to sam isto na buvljaku nalazio, pa sam zanimljivo kad se tako grupišu. Sve što se umnoži je zanimljivo. Sve što mi je zanimljivo, ja to uzmem, ne znam, ono, ja uzimam i ove lutke, recimo, pa onda ja to i slika. Evo, recimo, vidiš ovo, vidiš, horor lutka, obična lutka, ja napravim od nje horor lutku. Vidiš, i to deluje interesantno, vidiš, tajem kao šuriken i to je to. Znači, deluje... intervenišeš na... Pa da. Vidiš. Šalovi? Ma da. To isto? Pa i to sam isto. Jedno vrijeme sam kao uzimao šalove. Eto, sada me čovjek pita što sam uzimao, nemam pojma. Jednostavno, samo sam uzimao, kamarisao. Pa eto, sad to stoji tako tu i skuplja prašinu bez veća. Evo ga cilinder, vidiš ovo. Paklena pomoranđa. To sam uzeo na akademiji kad sam bio na likovnoj akademiji. Našao sam u hodniku ovaj cilindar. Bio na klupici i rekao super, joj, baš mi treba cilindar. Kiklop, da. Da, žurka kiklopa, da. A o Čaletu šta bi mogu da nam kažeš i ovako o njemu i o njegovom stilu? Pa on uglavnom apstrakciju neguje, on uglavnom, šta znam, godinama već taj fazon fura. Ovo je mene radio. To je portret koji on radio. Tako je, tako je. E, dakle, sad smo u statu. Da. Koji je luđi, sin ili otac? To je teško pitanje. Pa ja mislim da sam ja luđi. Znači, pod istim krovom dva slika. Tako je. Ali dve priče. Dva rukopisa i dva atelija da ne dođe do sukoba. Jel on povukao na tebe? Jeste. Pa kao klinac, pa ne znam koliko imao, 6-7 godina na moru, klinca nekog je video i uradi onako kao neki portretić. Kaže, vi kaćali kako liči, kaže, faca mu kao prednji deo kamiona, onog FAP-a.
Ja pogledam dete, ono stvarno kao ono od fafa. Ja, i odmah mi tu lampica mi se pali, to je to. Kad ono zapaža u to licnom, već pravi ovaj poređenje. Pa ja sam počeo 73. Znači, 73. i evo do dana, danas, 50, evo, ove godine 50 godina obeležavam. 50 godine rada i to baš ono, konstantnog rada. I 75. E, a vidim tu, eto, pazi, ja sam tada imao 54. 21 godinu. Da, 74. Eto. Eto, sa 20 godina. Pa sve me inspiriše. Uglavnom nešto dovučen sa buvljaka i onda krene priča u vezi toga. Evo, na primjer, evo ovaj kavez. Evo, taj kavez sam radio, evo, ovo je grafička presa. To sam, taj kavez sam, pa, x puta sam ga pravio priču i dobio sam čak i međunarodnu nagradu u grafici za taj kavešić. Kupljen. To je baš na buvljaku, tako je. A to je toliko i nehuman mali, šta ima. Ne znam koja je ptica mogla u tome da bude. Evo sad, evo ovo je, ja mislim oko 20 kaveza sam ovaj sad u crtežu. Tako da ovaj pa tema ima, ja kažem, nije ovaj ne treba se opterećivati s nekim velikim mega temama. Najobičnije stvari, što kažem, meni da inicijalna kapisla je. Neke buba, neke zalomljena noga bube, eto. Ja kad je uveličam, to toliko je fascinantno i ovaj, tako da najbanalnije stvari ovdje oko mene. A druga, volim da sam okružen, tako, ovaj, ne volim sterilne atelije. Pazi, ja se divim ovim slikarima koji kao u apotecije. Nema ništa, ne znam odakle ovaj, isisaju ideju i inspiraciju, a ja volim baš da ima raznih pričica. Ja iz priče znam te slikarske porodice, da neki put ima malo i sukoba i neki čudnih stvari, to sam baš čitao tako u biografijama. Međutim, nas dvojica funkcionišemo fantastično, jer on ima svoj svet, ja svoj. I onda kad on nešto uradi, on zove mene, ja kad uradim, onda zovem njega, jer on to mi je prva kritika, to mi je mnogo bitno. Da on prvi mi ovaj kaže, dobro je, mada on dosta mi kaže, ponavljam se, a ja volim kao da utvrdim gradivo, pa 20 puta jednu stvar, jer uvijek kao nije to, to može savršenije, može bolje. Tako da se evo, na primjer, ove patike, drugo, ništa ne bacam, stalno nešto lagerujem, i onda u jednom trenutku ja to postavim ovdje, kao mrtva priroda, i onda sam, evo, ja sam pravio replike tih, jedno 50 pastila od ove veličine sam uradio, mijenjao sam patike razne. A šta vi njemu kažete za njegove radove? Pa ne, ja sam oduševljen, da, on baš ima dijapazon, ovaj, baš ima širinu slikarsku i ovaj, tako da razne. Ajde, malo rekli ste nam. Pa dobro, da, što kaže sve osim politike, da. Evo sad sam se, sad je ovo najluđe, na buvljaku, pošto sam dovlačim ovaj, opremu električarsku, električarska oprema, tako je, stara. Ili kao klinac, meni je bilo ono fascinantno, imali smo drvene bandere ispred kuća, i tako je, i one penjalice. Evo imam tri para penjalica i onda mi kao klinci gledamo i ovaj, kad se on penje, ono, ko medved. Sad se ja ponovo sve okružujem s onim što kad sam bio klinac. Jer ja tad nisam mogao to da kupujem i što ja znam da... Sad sam u prilici da sve to što sam bio okružen, sad sam dovukao. Pa evo na primjer ovi kako se zove kantari. To je meni isto bilo zanimljivo kad mere krompir tamo, nema. Ali idete zajedno na buvljak ili svoj? Zajedno, zajedno, da, zajedno. Ali on na jednu stranu, ja na drugu. Raštrkamo. Tako je, raštrkamo se. Tako je. I šta on kupuje, a šta vi? Pa ja gledam neku gvožđuriju, šta ja znam, neke tako starine, knjige, navukao sam se sad, knjižurine, knjiga stiže, to nije normalno. Ja spašavam prosto, jer znam ako, ja tako utripao sam, ako ja ne kupim, završu u kontejneru. Preko, tako da imam ogromnu dole biblioteku, ima hiljade knjiga ovaj, tamo dole, pomoćnoj kući. Pre što će vi doći, ja baš kažem Goranu, rekao, kao, sad sam nešto tužan, nismo sad išli za jedno nedelju dana i više. I ja ako dovoljno da uzmem privezak za ključe, pa neka sreća mi je.
E. A garderoba ova? To, to, to da ne priča. To je, to je. Po ovo, pa na, na, na pet mjesta garderobe, morao sam da, da, malo i zbog supruge, da razbacam, znaš, da, da ne bude sve na jednom mjestu. Što dovlače ovo zbudjaka? To nemoj da nam pitaš ništa, to je. Znaš šta, ajde da, da dovlači stvari koje mogu da iskoriste, koje trebaju u kući ili da prodaju. To se dovlači godinama, mjesecima i tovari se i tovari se i to stoji. I eto, šta da radim? Pa jeste razgovarali malo? Jesam, razgovarali ste sa psihijatrom. Dušan je radio, Dušan radi ovaj, psihijatru našem čuvenom Šabačkom, Brani Lazicu, ovaj, ilustrujemo mu knjige, to jest pesme. I onda sam ja čisto i šalio, rekao, molim te, kaži mi, kad ti vidiš ovako čovjek da radi, borba, ratovi, propast, sami nazivi slike crteža. Šta je, kako je rekao? On je malo pa dobro, on je nam, pa on je na moje strane. Letargičan, on je malo letargičan u principu, tako da, mislim, on je kao ali, vesel tip. Pa u principu je na moje strane ili i on je umetnik. Pa dobro, šta je, da. Nema, nema im pomoći. Ali ja kažem, malo, pa od mali stvari može remek delo da se napravi. Ja kažem, od ogriska, ogrizak jabuke, buba, banalne stvari, od banalne stvari. Pa evo, tu ima toliko, evo, korenja, pored Save donosim. Korenčiće, eto, i onda to počne priča. E, znači, počne priča o, tako da, da bukvalno od ničega kreće. E, a sad mi je, što kažem, malo mračno, ova tamna strana ovog rata Ukrajine, e, sad je to moja neka vizura, uopšte tog ludila rasula. E, tako da, šta, to su kao neki fragmenti zgrada koji su ostali eto, u ruševinama. Tako da, da sad sam u tom košmaru. I koliko vam je bitno da stvarate? Pa, bukvalno, pa navučen sam, ne daj Bože, kao na drogu. Eto, 50 godina kontinuitet, stravičan. Eto. Baš pričam, ako dva dana ako ne povučem crtu, ne radim, kao počinjem bolove neke da osjećam, nije mi dobro. Evo sam nazvao tragovi rata. Jer gledam ono, sad pogotovo zima, i ovi tragovi belo, i ove gusenice, i kao da ostavljeno ono, neki zapisi tih mašina, to je. Pa ovi crnogorski, na primjer, ja ih obožavam, Mila Milunovića, Dado Đurić, Veličković je dobar, Lubarda. Ali mi je, na primjer, Dado mi je, to mi je alfa i omega, čovjek, ta posvećenost i uopšte koliko je čovjek uradio i šta je uradio. Slikarstvo je monaški život. Koji je luđi? Znaš šta, ja mislim da je Maturi najluđi. On je Goran je malo lud, ne mogu sad deti da kažem da je luda sa čovjekom. Ali eto, imaju svoj fazan i furaju šta da im radi.